Program Leto na naselju, Centar za proizvodnju znanja i veština realizuje dugi niz godina prepoznavajući da su radionice i kreativni sadržaj potrebni deci u ovom delu grada tokom letnjeg raspusta. To su kreativne radionice i edukativne pre svega. Imamo različite teme koje obrađujemo i koje smo negde prepoznali da su važne radeći sa decom tokom ovih godina. To su uglavnom, imamo ove godine filmske radionice, imamo radionice ekologije, pričanje o samopoštovanju, samopouzdanju i različite druge stvari. Organizatori deci preporučuju da dođu u radionice kako bi se odvojili od računara i svoje slobodno vreme što sadržajnije iskoristili. Da se malo odvoje od telefona, od televizora i da ako već nemaju ideju kako da iskoriste svoje toliko slobodno vreme tokom raspusta ili ako možda ne putuju nigde, da dođu da eto tih sat i po vremena iskoriste na jedan onako kreativan i produktivan način, jer smo spremili zaista lepe teme za njih. Kroz Leto na naselju nedeljno će biti realizovane po dve aktivnosti, ponedeljkom i sredom od 17.30 do 19 časova. Radionice se održavaju u prostorijama centra na bulevaru Jovana Dučića, a učešće za decu je besplatno.